znam zašto te žene toliko vole. Alko si, uvaljuješ sa ribama u gajbu. Neodgovoran si, nemaš para. Tretiraš žene kao stoku. Mislim da je ovo poslednje presudno. Šta je rekla, kako se zove? Marina. Eleonora, Ema, Ena, Ela. Elimina. Pitala odnosu marksizma i budizma, odmahnuo rukom rekavši budizam je fakt, marksizam nauka o happy endu. Malo je onih koji su prodrli do kraja u suštinu marksističke misli. A još manje onih koji su pročitali celokupna dela Marksa i Engelsa, nas se svakih 5 minuta pozivaju na ista, a njihove knjige drže po bibliotekama umesto tapeta. Nije nemoguće da je ista. Njemu su živce popustili. S čime lažete? Činilo mi se da neko gleda kroz prozor. Dogirao se 10 minuta. S ovolikom igrom. Težak na komad. Gde su sam platu? Mamo! Mamo! Mamo bre, a nije valjda ono? A nije važno, važno je koliko daju. A viš bre, kakva je sva kriva ti kad je u vrbu pravljena? Mamo! O! Dobro došli u moj dom! A, bolje da našli. Zdravo. Dobro došli. Znate, u ovoj kući nema stoci. Majko! Šta mamka ni kriva, ni dužna iz kuće išćera? Bunjevac, pa još ustao, čača mu bio ustaš. Nije on tamo ništa krije. Svi su oni isti. Dođi čeri vamo. Imam jednu priliku za tebe i dok sam ti ja čača, neću je prepustiti. Da čujem. Petar Šoljić, milicioner. Što odlaziš? Ne znam, Deni, ne znam. Možda. Reci mi, jesi ikad pomislila da te taj čovjek iskreno voli? Ko može da voli Šampitu? Otužno je slatka. Ugodi me svrsto! Kreći! Jesi, jesam ti rekao. Kenji! Ženju. Dete je naš. Kako je propao rock'n'roll? Subota u 16.45. Mama, nikad nisi zadovoljna. Dižeš glas na roditeljicu svoju. Ova devojka je najlepša. Ko ne voli karantile, ne treba ni da živi. Zašto ti je davitelj toliko simpatičan da si mu čak posvetio jednu pesmu? Šta vi imate protiv mojih karantila? Ja sam u telepatskoj vezi sa daviteljem. Televizijska premijera restaurirane verzije kultnog filma Slobodana Šijana. Sa Taškom Načićem u glavnom... Ovdje ne piše ništa, šta je s vama? Ne sviđa mi se moj izgled. U stvari, on se meni sviđa, ali se drugima ne sviđa. Ćao, sine. Kakve su ko suze? Ma, ništa. Pa znate li vi da sam ja posljednji fotograf u gradu koji izrađuje fotografiju? Ima li koga ovde? Odmah! Šta možemo da učinimo za vas? Ja bih! Ševo! A sad ti kaže da si se zezao. Šta je bilo ovde, momci? Neki okej koral u progresu vidim, a? Slušaj, evo, gore hoće da otkažu koncert u Eci, moramo da se pokupimo što pre, Zenit čeka. Pa zašto se ovaj studio zove Crna Marija? Pa Black Mary. E, baš lepo. Svako ima pravo na kalemegdansku priču. Ali ne mora da se izdvaja. Opa, dame su za grupnjak, a? Ma beži bre, šta ti je? Ajde sad. Ajde. Ne znam. Ja.
Hello everybody. Izvini što kasnimo. Ovo je Tvigica, manekenka. Ajde, Hani, pokaži noge. Sjajne noge. Hello. Too much. You want her to show you something? Svirajte što najviše volite. Filmsko ostvarenje Život je lep u režiji Bore Draškovića, a prema noveli Aleksandra Tišme. Život je lep kad sunce sija s nama. Zbog takvih, o što si ti zaustavio sam voz. Ma molim vam, lopovsku. Život je lep kad sunce. Reci, ko je bogati, država ili ti? Nije tako loše kako izgleda. Još je mnogo gore. Jeli, kakvi su ovo majmuni? Pa to su ti umetnici.